Najposle on se rešava da legne, gasi svetlo, umotava se u jorgan i uz neko lagano gunđanje koje postaje sve tiše i tiše, okrenuvši mi leđa, zaspi odjednom, a meni san neće na oči. Prve godine slušala sam njegove priče bez uzbuđenja, pretvarajući se da me zanimaju, bez ikakvog učešća sa moje strane, trudeći se da ne zevam. Ali njegove priče su rasle, postajale sve smelije, sve neprijatnije, sve čudnije. Počelo je da mi se gadi. Nedostojna mi je što moram satima da slušam njegove laži i izmišljotine, a da pri tome pokazujem moju pažnju, iskreno učešće. Vređa me što on misli da predamnom, kao pred mrtvom stvari, može da da oduška svojim lažima i ne smatra za potrebno ni da obuzda svoj jezik, ni da ublaži svoje laži i maštarije. Kao devojka slušala sam od udatih žena da ima nevaljalih muškaraca koji od svojih žena traže neprirodne i nedostojne stvari. Ne, ne znam ja ni takve ljude, ni njihove načine, ali ovo što radi moj muž moglo bi biti to ili nešto slično. Stidim se zbog svega toga. Znam da treba da se branim, ali umjesto da se u meni rađa težnja za samoodbranom, u meni zamire svaka reč, koči se svaki pokret. Znam da treba da se branim i spasavam, ali na šta da se požalim u ovom savršenom braku? Šta da kažem ocu? Da kažem ocu kako mi muž puno priča pred spavanjem. Gospode, kako da dokažem da je život u ovoj bogatoj, sređenoj kući uz muža pametnog, ljubaznog, priznatog čoveka nepodnošljiv. Možda to jeste ona prava i velika ljudska nesreća kad je čovek nem i ukočen od bola zbog onog što drugi sa njim čine, tako da ne može, ne ume da brani svoje pravo, nego pored toga što je žrtva, on mora da uzme izgled krivca. Sve su češći, sve su duži časovi bez sna. Ležim pored humke zaspalog čoveka koji će prvom prilikom u razgovoru sa gostima reći: ko radi, taj ne zna šta je nesanica. Otkad znam za sebe, zaspim istog trena čim legnem i ne pamtim da sam ikada išta sanjao. Znam dobro tu rečenicu, kao i sve ostalo. Prepodne nije tako loše. Između mene i sinoćne priče stoji malo sna i zaborava, ali već oko podne počinje nemir od onog što može da donese noć, a može da donese sve. Jer vidiš ovu olovku, a? Ovu olovku imam već 6. godinu, a to zato što znam da štedim pri pisanju i rezanju kao niko, Anice, kao niko, zumeš? I svaka stvar može da posluži kao povod. Razgovor, na primjer, krene od neke vesti u kriminalnoj hronici. Na pustoj poljani ispod željezničkog mosta nađena neka žena probodena nožem. Ceo slučaj je bio dosta neobjašnjiv. Sva se štampa rastrčala i raspričala, te ovaj mogući ubica, te onaj. Ma budale! Šta tu ima mnogo da se priča? Zar je malo tajnih službi i špijunskih organizacija? A sa tim organizacijama ti je ovako. Vrbuju te i ti uđeš. Zakuneš se na pištolj i kamu. I
kad se najmanje nadaš, nož u leđa, krk. I presuda se izvršuje automatski, munjevito, ako treba izvršujem je ja, sam. Sad se ova policija rastrčala i raspričala, te mogući ubica ovaj, te onaj, te visok, te crni. Ma ništa oni ne znaju. Ja kad ti kažem, uvatio bi ja njega za 6 sati samo, bez obzira što se radi o majstoru. Majstor protiv majstora. Pa da vidimo mi čija nana crnu vunu prede. Mnogi misle da sam ja neki mek čovek. Ma kuja sam jo, ornautin. Ja bi kad to državna potreba zatraži, ubijao ako treba. Jeste. Htio sam da i ti misliš kako ja ne bih mogao da ubijem, Jel da misliš? Anice, ali to je zato što me ni ti ne poznaješ. Izdala si i kvit. Presuda se izvršuje automatski, munjevito. Ako treba, izvršujem je ja sam. Prvi udarac tu, u leđa. Još jedan u arteriju i samo 2 puta trzneš nožicama i gotovo. Bilo je večeri kad me vodio u pozorište. Bili su to za mene radosni trenuci. Od detinjstva sam voljela pozorište, naročito operu. Sem toga, tamo nisam bila nasamo sa njim. I tamo je on bio onaj dobri, mirni gazda Andrija bez trunke, onog samo meni poznatog naličja. Kad bismo se vratili kući, trudila bih se da što pre legnem kako bih u sebi sačuvala ono raspoloženje toplog i svetlog uzbuđenja koje sam imala posle predstave, ali sve sam ređe u tome uspevala. Gonio me je do u postelju. Nadnese se nad mene, unese mi se u lice i šta misli taj lepotan? Da je sva veština u bademastim očima i u fitiljenim brčićima. Ma zar onako prilazi čovek ženi za kojom čezne? Nisam igrač, ni balet majstor, ali dođi mi da skočim pa da mu ja pokažem kako se to radi. Hopa, cupa, hopa, cupa. Ma imali bi oni meni da se vrte dok im krvavi svetlaci ne počnu da vrcaju. Pa kud ja okom, a on skokom. On igrač prima veliku platu, ovamo krevelji se i čengija. On umetnik. I sve se to završi njegovim tvrdim, bezobraznim snom, na koji je on toliko ponosan. I mojom bolnom nesanicom. A sutra ponavlja se ista igra sa drugim sadržajem. Besnulja, pobegulja, preko hleba pogača.